Pomaže Bog i dobar dan, dragi gledalci. Vi ste na novom kanalu medijske kuće Srbin Info, Slobodni mediji Srbije Live TV ili SMS Live TV. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je Ljubav Mitić, nekada drugi čovek sportskog društva Crvena zvezda. Pomaže Bog, gospodine Mitiću. Bog pomogao. Dejane. Gospodine Mitiću, Goran Vesić, koji nama zvezdašima ostao u jako lošem sečenju, neko ko je prodavao grb Zvezdin i jednog dana će morati za to da odgovara, opet sad pokušava da izbegne kada je u pitanju pravda. Naime, apelacioni sud je već više od mesec dana doneo odluku po kome se on zbog slučaja nasrešnica vraća u pritvor, odnosno mora biti u kućnom pritvoru, a on i Anita Dimovski su zbog neke tehničke navodne greške još na slobodi i ne zna se gde su. Pa kako komentarišete da se baš na Goranu Vesiću desila ta tehnička greška, da mi ne znamo gde je, pa nije u kućnom pritvoru, nego je na slobodi, iako je sud, i to apelacioni, ne bilo koji donao, već odluku koja jasno kaže šta treba da se desi. Koji ima obavezujući karakter. Da. To je takozvani drugostepeni, da kažemo, aspekt takve odluke. Goran Vesić, pomen takvog imena u Srbiji asocira na nešto najpokvarenije, na nešto da kažemo, odmah pomislite na moralno ovako jednu diskutabilnu osobu, na osobu koja nije baš sklona da učestvuje u regularnim procesima, na osobu koja je uvek tu za neke prljave rabote, za neke inkriminativne radnje. Za to je isto služio i u Demokratskoj stranci kod Zorana. Inače, taj momak je meni služio 90. godine za nošenje remitende lista Demokratija. Šta je to remitenda? Remitenda je, znači ja sam bio nekada osnivač Demokratske stranke i u to vreme je Aca Ilić bio urednik lista Demokratija, a Zoki Đinđić i ja smo praktično organizovali distribuciju i onda ono što se ne proda preko kolportera ili na određenim prodajnim mestima, to se vraća i onda smo Gorana Vesića slali da remitendu, znači da vrati takozvane viškove neprodate ili nepodeljene primjerke lista Demokratija. Posle se to ponovo secka taj papir u Matrozu u Mitrovici koji nam je papir isporučivao, a Raja Rodić nam je štampao u Vlajkovićevoj, to jest ja sam to štampao jer sam u to vreme radio kod Raja Rodića u ABC produktu i ja sam u to vreme štampao i Veliku Srbiju, onaj obskurni list, onu bezvezariju, onda Srpsku reč koji je SPO imao i književne novine gde je urednik u to vreme bio danas pokojni ambasador Mile Perišić, moj drug, koji je bio u Kanadi ambasador i tako dalje i tako dalje. Znači, list Demokratija, sedište nam je bilo u Filipa Filipovića, na Vračaru, mislim da je bio broj 28 ili 24, tako nešto. I ono čega se sećam, eto, taj Vesić nam je služio za tu takvu potrebu i tako dalje i tako dalje. Kako su tog momka posle preveli i proizveli u navodno nekog koji je bio tu, verovatno oni koji su procjenjivali ako treba nešto pogano, pokvareno ili nedostojno, evo ti Goran Vesić, njega angažuj za tu potrebu. I ja tog momka sam tako doživeo. Tako sam ga doživeo i posle 5. oktobra, kada se Žikom Anđelkovićem utropljen Borisu Tadiću u ministarstvu odbrane, kao takozvani savjetnici. I u Zvezdi da budu, a mene je molio Bata Đorđević da se ja, kao neko ko je tada određeni društveni uticaj imao, preuzmem toga da praktično se angažujemo oko Zvezde, da spašavamo što se spasiti može, jer je Bata znao da imam dosta uticaja kod ovih privrednika i tako dalje, mada je to bila jedna prilično teška, verolomna situacija, neizvesna. Mnogo toga je bilo, što se kaže, diskutabilno šta će biti, kako će biti. U svakom trenutku smo očekivali da će Milošević možda nekim kontraudarima krenuti na nas i tako dalje i tako dalje. Ali evo recimo u toj Zvezdi, on se odmah snašao u tim marifetlucima, u tim nekim, da kažemo, ili u tom
parking servisu. Koga je? On je tu došao sa Žikom Anđelkovićem, Paukom. Znači, definitivno... Tako je, sa Žikom Paukom je došao i on je tu praktično, eto ti ajde tu da radiš kroz parking servis, pa odatle ćete da pomažete Zvezdu, pa ćete tu neke stvari da radite i tako dalje i tako dalje. Ali pazite, imate jedan drugi slučaj. To, ja nisam svedok toga bio, ali se pripoveda sledeće. Da je Dragan Tomić navodno reketiran sa 5 miliona maraka. Da ne bi bio eventualno navodno procesuiran. I da se sumnjiči, ne znam, nisam u situaciji da je navodno tome upravo navodno Goran Vesić, opet citiram, navodno Goran Vesić imao udela itd. itd. I da je deo sredstava od toga upotrebljeno upravo za potrebe Zvezde. Ako to može uopšte da bude, da kažemo, jedna afirmativna priča, mada je kod mene dolazio sin Dragana Tomića, Goran Tomić, primio sam ga, imao je nekih problema sa Duletom Petrovićem, zvani Karamela, jer je na depou Zorke Šabac držao neku sirovinu, i onda mu je Dule Petrović to vada hteo da... Dušan Petrović, ovi koji... Mi smo ga zvali Dule Petrović, zvani Karamela. A naziv Karamela nosi, kaže, i naše magare voli da jede karamele. Neka zaključe vaši gledoci iz kojih razloga, iz kojih motiva proizilazi to, i naše magare voli da jede karamele. Ne, zato što on želi da se studentima predstavi kao neko ko je budućnost Srbije. Daleko je od toga. Ako će studenti njega doživeti na taj način, neka dođu kod mene, da im ja upravo predočim upravo reputaciju toga. Pa ovaj čovjek imao sirovinu za 2 miliona evra, maraka, pardon, evra još nisu bili. I ja pozovem i kažem ovo da se čoveku ne dira. Inače će biti problema. Ja sam ponekad morao ove štabove da idem, jer jedino sam ja bio taj koji sam imao integritet da mogu da intervenišem. Jer su Dinkić i Perišić i još neko od ovih slali ove s automatima, bre. I onda meni Vladan kaže, daj bre, idi brate, vidi, nekako bre, nemoj da nam prave zlo, itd. itd. To su radili upavši u Zojl Dunav, to su radili upavši u Sajam, to su radili u još drugim firmama i tako dalje i tako dalje. Ja sam bukvalno morao ja sećam kako je za malo nastradao Zarić, direktor Sajma. Su bile neverovatne stvari koji su ljudi, koji su takođe danas sa ovim zlikovačkim režimom slične stvari radili nekad. A to je bila ta G17 struktura, to je bio deo strukture takozvanih žutih, kako ih kolokvijalno zovu, mada su ovi 100 puta žući od njih, da vam kažem. Odmah da znate, ja sam napustio tu vlast upravo zbog loših tih primjera. Ali ovi će nas iz života da izgone. Ovako kako jeste. I upravo takva vrsta ljudi sa moralnim deficitom su učestvovali u tim vrstama uloga i tako dalje, tako dalje. Tako da, deca, apsolutno mladi ljudi, prvo, odmah da se razumemo, studentska lista mora da ima najmanje 50% svojih kandidata, studentskih. Znači da se na jedan solidaran način sa Beogradskog univerziteta, Novosadskog, Kragujevačkog, Niškog, Novopazarskog, sa Mitrovačkog, to je Prištinski, koji je ovamo prebačen, gde je profesor, čini mi se, profesor Mirović. Rektor je bio Savić, s kojim sam ja bio drugar tamo i u posetu sam odlazio. Znači, da svi prema broju studenta kvote određene daju, a da tek 40 ili 50, verujte, ja već čujem u narodu da će biti velikih problema i odjeka
kod ovih potencijalnih glasača ukoliko ta deca ne budu bila na listama. Mnogi će shvatiti to da je neko hteo da ih izmanipuliše, da oni budu takozvani podržavaoci nečega, ne zato da bi oni ušli u vladu posle, ali daj taj moralni kapacitet, daj tu neukaljanost, daj taj energetski foršpil koji su dali Srbiji, da oni budu prosto u jednom periodu savest, da kogod bude hteo da se bavi marifetlucima, da će imati probleme sa njima. I da će kogod bude bio u toj privremenoj vladi, koja će trajati možda godinu dana, da mogu da ga odmah da ga tresu, da ga smene i da mu izglasuju nepoverenje. Bude li kreirana? Ja nemam problem. Ja lično mislim da je Milo Lompar najbolja prilika za Srbiju, jer je on zaista čovek, ne samo što je ozbiljan intelektualac, ne samo što je bio asistent mom prijatelju Nikoli Miloševiću, nego zato što je on iskazao spremnost na koherenciju catch-all liste, jer on shvata da nije Srbija samo ono što mi vidimo. Nismo mi samo Srbija. Ima i ovih drugara, naših zemljaka, komšija, sugrađana, suzdržavljana. Ne vide svi Srbiju kao što je vidimo mi. Svesni smo mi toga. Ali u ovom trenutku kada nam je potrebna sloboda, to je vrhovni imperativ. Kao kada je Radomir Putnik sa Mišićem imao onaj razgovor u prisustvu regenta Aleksandra i kad ga pita je li bre ti seljačino zadrigla, pa šta ti hoćeš? Kaže, hoću bre, samo da te obavestim, a ja ću da uradim kako ja smatram na terenu. Da povučem privremeno 2 dana vojsku, da se okrepi, da ne čuje švapski jezik i da se presaberemo i onda u kontranapad da krenemo. Ma u kontranapad pa ili u smrt. Taj kontranapad Mišićevski, ova deca na nas čine, to je srpska Kolubara. Oni mora da shvate da je to. Ne budu li to svi tako shvatili, znate šta, Dejane? Badava smo krečili. Srbija će doživjeti tragičnu sudbinu. Samo to neka im i to bude jasno. Oni nisu odgovorni što je Srbija dovedena u ovo stanje. Ali neka shvate jednu drugu stvar da vam kažem. Da ovo što rade sada i u ovom delu trase putanje dokle su dogurali, jednostavno rečeno, indirektno će dovesti do toga da će omogućiti ovim ludacima da ponište Srbiju. I samo ovo da vam kažem još. Kada je Mišić vodio taj razgovor sa Radomirom Putnikom, koji je bio tada vojni ministar i načelnik generalštaba u prisustvu, kaže, slušaj ti, vodi računa kako razgovaraš i kako se ponašaš. Jer ovaj razgovor sluša, kaže, budući kralj Srbije, njegovo kraljevsko visočanstvo regenta Aleksandra. Ma slušaj bre, neću uopšte s tim ruskim kadetom bre uopšte da razgovaram, bre, kaže. Prvo, ako ja ovde, kaže, ovo ne spasim, neće imati on kome kralj da bude. I neka ta deca isto shvate. Ako ne spase Srbiju, ništa da neće imati smisla. Završit ćemo u ko zna kakvom zaboravu i u ko zna kakvom provizorijumu, istorijskom, civilizacijskom i ostalo. Verovatno apatridi bezemljaši. Ja to nekako, taj izraz mi je najimanentniji. Gospodine Mitiću, hvala vam što ste dali izjavu za Slobodne medije SB Live TV. Hvala i vama, milo mi je da se vaš alternativni kanal i nadam se da će postići jednu dobru gledanost i da će prosvetiteljski delovati kao što ste i do sada radili sa prethodnim ovim svim vašim kanalima. Da, ovaj kanal je nastao sa željem da omogući da mnogi ljudi imaju neke informacije
nešto mogu, ali ne mogu da plasiraju na nekim kanalima da bi bilo vidljivo, tako da oni sad mogu da pošalju Srbin Info, a mi ćemo izbaciti sa njihovim potpisima, i zato su to slobodni mediji Srbije, i onda će moći da taj kanal i oni tako izbace, a da budu vidljivi. Vi praktično provajderski njima uslugu pružate da te neke stvari mogu da dođu do javnosti i da neko se s time upozna, da se suoči. Jer znate šta? U razgovorima među ljudima najviše se do istine dolazi. To je Sokrat govorio. On je upravo na taj način, slučajno sam ga jutros, slušao sam jedan klip o Sokratu i upravo je on govorio o tome. Da ljudi u interakciji, u razgovoru, u razmeni razmišljenja dolaze do krucijalne stvari, a to je ta neophodna istina sa kojom mogu da se suoče. Hvala vam još jedan. Hvala i vama.